Zbog ljubavi su se vodili razni ratovi. Zbog ove ljubavi propao je jedan brak. A čije je dete, to ćemo da vidimo. Anita Prekajski, 24 godine, udata za čoveka sa kojim ima 2 dece, ali 3. dete koje je rodila nije njegovo, kako kaže. Pa ja sam bila udata, ja sam našla drugog momka, pa sam bila sa njim i ostala sam trudna. Nisam se još razvela od prvog muža. Anita se zaljubila u drugog čoveka toliko da je napustila prvog muža i 2 dece. Mnogi je nisu razumeli, a neki je nisu ni prihvatili. Otac i majka od čoveka za kojeg je otišla stide se svega što se desilo. Meni je mnogo krivo i teško i što nisu sa mnom tako u dobrim odnosima. Darkova majka ne može da prihvati Snaju zbog velike sramote u selu. Pa kad se desilo sve to je bio težak udar za nas. Teško smo i podneli i muž i ja. Moj muž kad je saznao, on se šlogirao, razboleo se. Bio je u bolnicu, lečio se i sada još uvijek sve to teško podnosi. Plašim se za Darka da ne prođe isto kao i Radovan. Ali mislim da kad on toliko nju voli, da je i njena ljubav prema njemu iskrena i da će vremenom sve to pokazati. Volela bi da zaboravim, zapravo da se ovo ništa nije ni desilo. Da je to bio samo sad. DNK. Dobar dan. Što je zahladnilo. Ja sam Nataša. Darko. Drago mi je, Darko, da uđemo odmah, ko Boga vas molim. Imate i motorno i bezmotorno vozilo. Da. Lepo. Dobar dan, dobar dan. Pre nego što vas bilo šta pitam, ja ću da uzmem njemu bris, jer je on mali, pa da nam tu dođi. Zini, malkice. Ćao. Pusti. Tako. Darko, hoćete da ga odvedete tamo, pa ću posle s vama da pričam. Sad vas da pitam, što ste vi nas zvali? Pa prvo radi papira. Radi papira? Da. Zato što bivši muž neće da potpiše za ovo dete, a vodi se na njega. Zato. Ne mogu da namislim knjižicu. Ne mogu da ga ujavim. A zašto se dete vodi na bivšeg muža? Pa zašto sam ja živjela sa njim. U braku? Da. Koliko dugo? Pa 5 godina. Ne puni. 5 godina. I? Kako se to završilo? Pa rastali smo se. Ja sam došla kod Darka zato što sam ostala sa njim trudna. I mi smo bili u vezi 2 godine i tako da smo... Možemo na ti? Da. Ti si se viđala sa Darkom dok si bila u braku sa bivšim mužem. Da li to bivši muž znao ili nije? Pa pretpostavlja je, ali je trpeo sve zato što sam stariji dosta od mene bio. Koliko je stariji? 17 godina. I onda ćuto, sve je trpeo i... Jesi se ti bila zaljubila u njega tako starijeg i to na početku? Ne. Nego? Pa tako, ne znam ja. Udala sam se. Pa što si se udala? To ni sama ne znam. Pa dobro, nije baš to mala stvar. Dobro, nije da ga nisam voljela, ali nije bilo to. Kad sam poslije shvatila da on stariji dosta od mene i onda sam upoznala Darka i... Znači, on je od tvog ljubavnika sad postao tvoj muž? Da. A bivši muž neće da šta uradi? Neće da niti da razvod, niti da potpiše za dete. Zbog čega? Jer te voli još uvijek? Pa prvo naravno da me voli. Zato što on isto sumnja da mali nije Darkov.
Nego čiji? I on je traži da se radi DNK. On misli da je to njegovo dete. Ne, misli da je ne znam ni ja čije kao. On kao hoće da spase čoveka kao od Darka. Zato što on sumnja, kaže da to nije ni njegov sin. Pa šta kaže, čiji je? Pa ne kaže ništa. Ne kaže ništa. Ništa. Pa kad ga ti pitaš, ajde mi da se razvedemo, šta on kaže? Neće, kaže, prvo radite DNK, da on vidi čije i šta je, kaže, onda će potpisati za sve. I za razvod, i za dete, kao. Pa misliš da će to tako biti kako on kaže? Ne znam, zato smo mi htjeli ovako da uradimo DNK. A misliš da nema Darko nikakve sumnje u tebe, obzirom da kažem tako da ti on bio ljubavnik? Mislim da nema. On je tu 100% siguran da je dete. Da, zato sam ja bila sa njim u Indiji. Tamo sam ja navodno otišla da radim, da bi bila sa njim. I onda sam... Ti si mužu rekla da ideš da radiš? Da. Kao? Zbog samo da bi bila sa njim. I on te pustio? Pustio me. Već 2-3 puta sam ja tako odlazila, pa se vratila. Pa ti si se baš u stvari u njega zaljubila? Pa jedno drugo smo se zaljubili, i on mene i on njega. I sad vam je lepo? Super. Za bivšeg muža baš te briga? Ma. Baš me briga. I eto imam 2 ćerkice sa njim. Sa bivšim mužem? Da. Ti tako mlada imaš već 3 dece? Pa mlada. Da. 25 godina sad ću. Da, pa baš si mlada. A gdje su ti te 2 ćerkice? Pa malo prije su otišle kod njega. Tada su dostanu, hoće da se snimaju, a on neće da da kao. I onda su otišle kod njega. A inače žive sa tobom? Pa i kod mene su nedelju dana kod mene, nedelju dana kod njega. Je li to tako nešto sudski ili ste se to Nije, to razdvojili? smo se mi dogovorili dok ne bude suda odluči šta i kako. A kakav je on prema deci? Pa mislim da je dobar. A kakav je Darko prema deci? Isto dobar. Svi su dobri? Da. Znači, mi smo u stvari ovdje došli da vama pomognemo da vi dete, da tako kažem, upišete na Darkovo prezime. Da. A niko nema nikakve tu sumnje ili neko ipak sumnja u tvoju vernost? Pa ne znam sad, ja to ne mogu da kažem da ili neko sumnja ili ne. Sad, ako bude da idete kod Darkove keve, majke, čućemo šta ona kaže. A gdje je Darkova majka? Pa ovdje u ovoj ulici. Kakva je ona? U kakvim ste vi odnosima? Pa ja njih poštujem i kao svoje roditelje što ih poštovala, samo što oni još uvek kao nisu nešto sa mnom dobrim odnosima zašto sam još u braku. Nisam se još razvela i sad. A misliš da ćete prihvatiti kad se razvedeš? Hoće, to je i Darko rekao da će prihvatiti. Ja mislim da će. Da. Meni je sasvim u redu da se neko zaljubi i da ode za tom ljubavlju, bez obzira koliko dugo je u braku i ako tu više nema ljubavi, šta ćeš u tom braku. Ali mi smo ipak takva sredina gde ljudi to osuđuju, a ti tako lagano mi pričaš kao eto ja sam bila u braku, onda sam našla ljubavnika i ja pobegla, otišla tamo, lažem da idem da radim, u stvari idem da budem s njim. Jel su te ljudi osuđivali? Kako su se postavili prema svemu tome? Pa nisu, moji nisu. Prvo, moj otac mi je govorio, čuvaj kao brak i da othranim 2 dece što imam s tim bivšim mužem. Sad, ali ja nisam tada slušam. A majka, šta ti kaže majka? Majka ko majka, on će ćuti. Ćuti? Ćuti. A kako to majka ko majka ćuti? Naprimjer, moja majka nikad ne ćuti, uvijek ima nešto da kaže. Pa ćuti. Prvo nije bila za, posle kad tata pristo, kaže šta možemo sad, ti tražiš sebi sreću, tako će ti biti. A jesu oni uticani na to da se ti udaš za tog prvog muža? Pa nisu bili za to. Nisu bili? Nisu.
Zato što je stariji dosta od mene. Pa ti si meni na početku razgovora rekla da nisi ni ti bila za to. Pa nisam bila ni ja za to, ali eto, udala sam se. Šta bi ti želela od života? Šta si zamišljala kao mala, kao tinejdžerka? Kad porastem, ja bih da budem... Pa nisam zamišljala baš ništa naročito, ali sam htjela da završim školu. Međutim, mi moji nisu dali da idem dalje. Pošto nisu mogli da finansiru, ali htjela sam da budem frizerka. To. Pa dobro, možeš sad da završiš neki kurs da budeš frizerka? Pa sad ne mogu. Jel ti ispunjava Darko želje? Da. Šta, koje su tvoji prohtevi i želje? Pa nemam da baš neke prohteve za želje, ali što god mi treba da mi se kupi, to je to. Šminka, što volim i... Šminku voliš? Da. A krpice i to? Garderobu, ovo ono? Da, kupi uvek, kad god mi nešto treba. Baš ću sad da pitam Darka. Darko, možemo isto na ti? Može. Jel kupuješ, kaže kupuješ, ispunjavaš želje, kupuješ stvari, garderobu, šminku? Pa trudim se koliko mogu. Jel, bude su plate mali, onda gledam da se pokrpimo, da platimo stan, hrana i to sve. Znam kako, nemoj ništa mi pričaš. Jednostavno, trudimo da ima sve, da ne fali ništa. Koliko ste se zaljubili? Pa, da se nisam zaljubio, ne bi se ženio. A jel ti bio to problem što ona udata ima 2 dece? Znaš kako kažu, ja, ova ima decu. Nije mi bio problem, jer se ona meni je ranije sviđala. Kad? Pa, Kad je išla u predškolsku? Pre nego što si ona udala, ja sam imao neku moju devojku, pa mi se ona sviđala i onda on imala dečka i tako da nismo nikako stupili. U kontakt? Da. Viš ti kako ta nekomunikacija možda napravi probleme? I onda posle nekog vremena ja sam bio i u Beograd radio i u Indiji i Mađarskoj. Se vratio tu. Šta si radio u Mađarskoj? Pa bavim se pekarstvom. A, ti si pekar? Da. Stvarno? Ja, znaš ti možda za one male pekarice instant za kući? Da. Jel u tim malim pekaricama mogu da se peku razni hlebovi ili to dobro da se kupi ili nije dobro? Pa nije loš to i za hleb, za peci, može sve. Misliš da znači nije loše, ti to preporučuješ? Nije loše. Da. A čekaj, jel ti znaš njenog bivšeg muža? Da. I? Kakav je to čovjek? Pa šta, nismo nikad se družili, znamo se izviđenja. Dobar dan, dobar dan. Da. Ti njemu vi govoriš. Pošto ja čujem da je on stariji. Pa nismo nikad rekao vi uvijek. No ti on zdravo i... Da. Kakav je? Pa šta, nije loš čovjek koliko ga ovako ja znam. Sad ne mogu da kažem kad ga ne poznajem tako. Ja dosta... Dobro, uzaš si mu ženu. Možeš ovako i nešto i da kažeš o njemu. Pa šta da, nije loš čovjek. Tako ima svoje. A što vam onda ne da taj razvod i to? Pa to ne znam, to niko ne može da ga razume. Znači, on ima svoj zamisao, a što sad? Ali ti misliš da je to ovo 100% tvoje dete? Pa nadam se. A šta kažu tvoji roditelji na to što si oženio ženu s decom? Jel oni nešto sumnjaju? Pa oni, znaš kako, oni nisu nešto bili oduševljeni. Ja opet, ko ona je bila u braku, ja sam ko nije rastavio, ono. A ja sam bio u Indiji, ona je bila ovde. Kad ona ostala trudna, on se hvali da je to njegovo i sad, to je selo, priča se svašta. Sad on tu malo i sumnjaju i... On je pričao da je to njegova dete. Pa da. Znači, u stvari, mi smo u ovom trenutku došli do ključne teme da je on pričao da je to njegovo dete i da je on mislio da je njegovo, hvalio se, čekam 3. dete. Je li tako bilo? Da, ali je on radio privatno DNK i vidio da nije njegov dete. On je uradio DNK? Da. Pa znači, on je bio ubeđen da je dete njegovo? Bio je ubeđen. I video je da nije? Da nije. Ja sam njemu rekla, uoči celu istinu da dete nije tvoje. No, on je verovao. I onda je uradio DNK. I što kad je video, što sad ne da razvodi to? Neće. Zato što čeka da uradi on DNK.
On je čovjek rekao, ako nije njegovo dete, možda nije ni Darko. Da. Ko zna čije? Da. I hoće kao da ga spase jednog čoveka, tako je rekao, pošto kao 100% da nije ni njegov. Pa možda on tako priča o tebi jer te stvarno puno voli, a ti si ga povredila. A šta ćeš, ne možeš ti da živiš s njima ako ga ne voliš. Nisu ni prvo ni poslednje. Da, pa i to je tačno. Ako sam ja dobro razumela, sad kad ja tebi uzmem bris, mi idemo kod tvoje majke da vidimo šta će ona da nam kaže. Da. Nakon uzetog drugog brisa, voditeljka je imala sve da bi analiza mogla da bude uspešno obavljena. Na putu do Darkove majke pozvali su Radovana, Anitinog prvog muža, sa kojim ima 2 dece. Da, Halo? da, Dobar dan, vi ste Radovan? da, ja sam. Nataša iz emisije DNK pored telefona, kako ste? Dobro, sve ovo radim. Jel vas prekidam nešto? Pa ne prekidate me, svojim kraverku. A, dobro. Htjela sam da vas pitam, jel znate vi da smo mi došli, zbog čega smo došli tu celu ovu priču, jeste upućeni? Pa ne znam da ste došli, a rekla mi je da ćete doći. Vaša bivša žena? Da. Da, i ali imate nešto da nam kažete? Ja sam htjela da vas pitam kako je to sve izgleda ovako iz vašeg ugla. Moja strana priče, ili ćete plaćem da pričam? Da. Evo ovako, pošto se ona udavala 3 put, Dobro, razumete? dobro. Jedan put u Bašajd, jedan put u Srbiju, ja sam bio 3. muž, tako da sa mnom je živjela najduže, u Bašajdu je živjela mjesec dana, u Srbiji je živjela 1,5 godina, tako da ja znam to odavno, samo što sam čuto. Pa je vam to smetalo? To meni nije ništa smetalo. A sad ovo što je uradila, ja sad ću to da vam ispričam na brzaka. Ispričajte mi. Pustio sam je kao muž, ženu, tom prijatelju, sad što ona otišla kod njega, što se preudala, Dobro. da radi u prodavnicu peciva. A pošto ona nije radila u prodavnici peciva, razumete? Ona je otišla samo radi njega. Aha. Ostavila je mene i djecu, ovu stariju od 3 godine, ovu malu od 1 dana. Sa mnom i s materom. Ja sam isto ovako namirivao, ranije stoku. Tako da... Ona je ostavila decu i otišla kod ljubavnika. Ne, ja sam pustio, nisam ja mislio da će on biti njen muž i ljubavnik. Vi ste pustili da ona ide da radi. Da. E, pa znate, ste vi gledali Varljivo leto? Dobro sad, ja sam gledao Varljivo leto. E, pa jeste vi vidjeli kako Simonida ova, kako se... Jagodinka. Slušajte, ja sam njih pustio. Navodno radila tamo mjesec dana. Išla je po pare. Ona je mene bila jedan put ostavila, bilo tu neki čuda. Da sam je vratio nazad, ja sam nju zavolao odavno i volim i dan danas, samo što ona to ne razume. Pa ja sam shvatila da vi nju mnogo volite. I slušajte, i ona manje više to sad, nego njoj i smrdu ove moje pare, razumete što ja radim? Smrdaju je pare? Da, što ja radim. Zbog krava i to? Da. To njoj smrdi, njoj smeta taj smrad. Pa ona više voli pekara u belom, to hoćete da mi kažete? Pa tako nekako. U proračunu lekara gdje sam ja išao. Dobro. Ne slaže se datum rođenja i datum kad je bila sa njime.
Pa znate šta, to nikad se dete ne rodi tačno u terminu. Može da se rodi mjesec dana pa kasnije i mjesec dana ranije. Najvažnije je da vam kažem ja, i za rođenje i za život, bitna vam je kilaža. Znači kad dete ima određenu kilažu, ono može ranije da se rodi. Kad žena ima malo veću kilažu kao ja, ona može na teren, u kaljugu, na vetar, ne može da se prehladi, ne traži veliki honorar, ni ništa. Znači, to vam je kilaža vam je najbitnije. To je verovatno i kod krava. Znači, imate ove krave koje su mršave, one kao sarage, oglodane krave, to ne može ništa. Ni tele da bude, znači to ne valja. Jel tako? Da vam nešto to kažem kod krava. Kod krava ne može da se krava oteli pre vremena. Kad oteli pre vremena bude mrtvo. Mrtvo krava? Joj, daleko bilo. A može da prenese 15 dana. Ma čije je dete, da vas pitam ja? Čije dete? Da. Neće biti ni moje, a izgleda neće biti ni njegovo. A što ako je njegovo, majko Milo, ćete dati onda taj razvod i to ili ćete se i dalje tako svetiti i ja bi se svetila? Ja? Da. Daću razvod, a kad bude da se uda, oma za njega da se skine sa mog prezimena. Oma će dobije razvod. Dobro. Ne znam, znate ono, Njegoš, čudje, ženska, znate ono, kako kaže? Ženska rabota, znam ja to. Đavolja, vidite, pa vidite, znači sve znamo te izreke narodne i narod ne greši. Narod voli da priča, ali nekad kaže nešto pametno. Darkova majka pristala je na razgovor da bi se konačno rešile nedoumice i priče koje kruže po selu. Sad tremu možemo da prevaziđemo. To, znači, fokusirate se na mene i na njega i to će da ode trema. A šta ćemo s temom? Pa. Šta vi imate na tu temu, da kažete? Pa na to nije sve trebalo ispasti tako. Jedan brak se nije trebao razrušiti da bi se drugi stvorio. Iz početka to se tvrdilo i jednog i drugog. Nisi znao čije. I sada treba znati da li je njegovo ili nije. Pa što vi mislite da to nije njegovo dete? Pa, kad je ona živjela i sa mužem. Ona je bila kod muža, a on nije bio ovdje u selu. Ona je bila i kod njega. To mi nismo znali. Da. I na kraju, kada se sve to saznalo, ona je rekla da je noseća, tu se muž razboleo i sve je to tako bilo. Haos nastao opšte. Da. Ali vi znate njenog bivšeg muža? Kako da ne? Dobar čovjek, vredan čovjek. Plače za njom, voli i dalje. Da. Sad se ja čula malo pre s njim. On isto kod krava. Šta možete reći? Tačno sam predosetila na početku da je trebalo prvo kod vas da dođe. Jer vi jedini ovdje razgovarate kako treba sa mnom. Pa ne znam, ali kažem, stvarno mi je neprijatno. Neprijatno mi je i zbog tih ljudi u selu. Jer to su dobri ljudi. Taj čovjek je bio dobar. Ali kako je sve to ispalo i zašto i kako, to mi nismo znali. Nismo znali do onog posljednjeg trenutka kada se saznalo, kaže, ona je noseća, ona je prevarila muža i to je muž nekoliko puta. Oni su stanovali ovdje u ulici. Komšije, da. Da, i to je bilo stvarno neprijatno. Pa šta ste vi rekli sinu? Pa uvijek sam rekla da li ima, to su priče nas počele, kaže ne. To, znaš, ono drugarski, jedino prijatelj je sa njenim mužem i sve je to bilo na tome. A na kraju je to ispalo je tako. Kako je? A šta vi mislite, kakva je ona? Pa ne bi da kažem. Ne bi, ona je za sebe... Ili ona voli da se vrti oko nje, ili jedan drugi, treći, ili tako, sve to u krugu. Pa ne znam. Ali mislite vi da se njih dvoje jako vole?
Pa koliko će ta ljubav trajati, vidjet ćemo. Vidjet će se. Mislite da to nije nekog dugog veka? Pa koliko znam, i onaj je čovjek bio dobar. I on je dobar. Pa mi imamo zajednički jezik, možda se dogovorimo, razumemo jedan drugog I on kaže možda je to i zbog godina, on je čovjek bio stariji. On je više priliči spram godina. Jel to? Šta je? Kako je vama kao majci, jel vam dolazi ta snaja, jel ne dolazi, jel biste vi voljeli da ona dođe? Ne. Ne. Iako je dete njegovo, on i dete uvijek mogu da dođe. Ali ona ne. Jer ona je tamo napustila dobru porodicu. I ovdje isto. Ona svekrova je samo služila. A ja ne bi da to radim. Ne bi. Pa to je pamet. Pa ne bi da dvorim. Jer muž je se šlogirao. Kad je čuo tu vezu, on se šlogirao. Vaš muž se šlogirao kad je čuo vez za njih dvoje? Da. Koliko se nasekirao? Da. I bio u bolnici zbog toga i eto. Sada onako jedva se kreće i sad cijelo vrijeme idemo po lekarima. Nakupilo se. To vam je baš muka. Jeste. Pa i ako je dete njegovo, ali ne biste mogli vi da prihvatite da stvarno ona nije voljela onog starijeg i bilo je teži, zaljubila se u Darka i... Ne verujem. Ne verujem da bi moglo. Vi mislite da ona s njim samo zbog neke koristi? Ne to. Dok traje ta ljubav, to će trajati. Ali neće veće to biti. Eto zbog toga. A da bi je ja dvorila, služila, ne. Dete nek dođe, on nek dolazi, ali... Samo ipak nek se sazna da li je njegovo ili ne. A šta vi mislite, da li je to njegovo dete? On je sladak. Sladak je, donese ga ovdje, on je dobro dete. A da li je njegovo, to će se vidjeti. Je se vaš odnos prema sinu promenio od kad je s njom? Pa nije, ja njega volim, to je moje dete. Ja ne mogu svoje dete odbaciti. Kakav je da je i da bilo šta učini, ja ću uvijek uz njega biti. Ali nju ne mogu prihvatiti, ne mogu zbog toga da je ona slučajno imala neki težak brak i da su ti ljudi u selu loši. Ja bi možda prihvatila i nju i svu tu situaciju, ali to nije bilo tako. Ja stvarno razumem kako se vi osjećate i stvarno podržavam sve ovo što ste rekli. Ali me interesuje da li možda možete da poverujete da je to stvarno toliko velika ljubav da su se oni jednostavno spojili i da moraju da budu zajedno i da to jeste njegovo dete i da se oni stvarno jako, jako vole. Ona je srećna, sva blista pored njega, kaže eto Darko i ja, Darko i ja. Da, ali ja mislim da je više tu Darko. Da je više Darko zaljubljen nego ona. Kod nje će to biti prolazno. Ali kod njega to i on treba možda da podnese kasnije ono stvarno ako ona bude ga izdala, on je nju voli koji je ove što je volao. Isto. I jedan i drugi. Vi hoćete da mi kažete, ako sam ja dobro razumela, vi njega savjetujete da se on polako sprema na ovo u kakvoj je situaciji sad Radovan, njen bivši muž. Da. Da. Da napravi neki predbračni ugovor ili nešto. Ne, ljubav to dok trajaće, ali jednog dana ne verujem da će ona ipak održati taj brak. Ne verujem. Neka da Bog, nek budu srećni. Ali samo ne verujem. Darko sve vreme ćuti i ne progovara. Sad mu recite šta ga vi savjetujete, šta imate da mu kažete? Pa šta mogu mu reći sada? Sada je sve gotovo. Nek bude dobro. Bar izdrži sve. Ne znam šta bi mogla reći.
Pogledajte. Ja ću mu uvijek tu biti. Ako nešto slučajno zatrebam, tu sam. On je opet moje dete. Ne znam šta je bilo mogla savjetovati i reći. Ne znam. Uvijek treba da si spreman jednog dana kada bude ona da odluči, da te odbaci ili da ta ljubav prođe, da podneseš ono. Mada će biti bolno i teško, ali samo neka da Bog da bude ta ljubav duže, što duže, da zajedno budete, ali ako slučajno ne, treba imati i snage i srce i sve to. Krivo mi što ne veriš u to, ali Daj Bože da ja nisam u pravu. Neka bude tako. Ja bih samo voljela da vi koliko god možete oprostite, ali meni je sasvim u redu to što vi nećete nikog da dvorite, ko nije vaše dete. Ali opet možda biste mogli nekako da je prihvatite kurtoazije radi. Skuvate kafu, to je dovoljno. Ne mora ništa drugo. Ne, vjerujem. A i svako voli da je sam. Nek budu sami. No dobro, normalno. Ne da se dosele, nego sam ja mislila kad uradimo rezultate, pa ako se ispostavi da je Darko dete, da dođemo svi ovde pa da pročitamo. Ne mogu. Ne možete? Ne mogu. Dobro, neću vas ja ništa Ne nagovarati. mogu. Da to nije u selu i da se ne znamo s onom porodicom, možda. Ali, pošto se znamo, ne mogu. Ekipa emisije DNK krenula je ka Beogradu u Centar za genetiku, gde će uigrani tim uzeti stvar u svoje ruke. Za nekoliko sati rezultati će biti spremni, a analiza će utvrditi očinstvo ili ga DNK. Dobar dan. O, tu ste, sunčate se. Da uhvatimo još malo dok ima sunca. Ćao. Ćao, kako ste? Dobro. Da se smestimo. Kako je čudna ova priča. Krenuli polako, mi s tobom, ja razgovarala, sve lagano, fino. Izađem, pozovem tvog supruga. On pati jer te mnogo voli. Razgovor pun emocija. Pa znam ja to. Pa šta kažeš na to? Pa ništa. Ništa. Ja njega ne volim. On je mnogo tužan čovek. I odemo kod Darkove majke da nastavimo malo i da čujemo njenu stranu priče. Kad priča ode još... Pa to nije istina. Šta nije istina? Pa to što ste čuli. Pa nismo, ja sam samo čula da je žena zabrinuta. Pribojava se da ćeš i njemu da naneseš istu takvu bol kakvu si nanela svom bivšem mužu. Neće. Ona kaže da je on bio dobar čovek iz dobre porodice. Mislim, ne da je bio, nego da je i dalje takav. Da ona zbog toga ne želi da te primi u kuću jer ne može od sramote zbog tih ljudi. Da je on dobar, pošten, vredan, da je bio dobar prema tebi, da ti je sve pružao, a da si ga ti ostavila. I ona se pribojava da ćeš u jednom trenutku tako da... Pa ja znam da se to neće desiti. Zbog čega se to neće desiti? Pa neće, zašto ga volim. A bivšeg muža nisi nikad volala? Pa ne mogu da kažem da nisam, ali sve ono od priča, mnogo je stariji od mene, ovo ono, i onda ja upoznala sam Darka i tako je prošlo sve. Samo bih zamolila da bebu pričuva neko iz ekipe pa da mi možemo opušteno da pričamo. Tu smo svi, ne sekiraj se, gledaš nas, posmatraš nas. Onda je ovo pravi trenutak da vam dam kovertu i da pročitate rezultate. Evo, izvoli. Pa ja ću proslediti njemu.
Dobro, ajde. Kako se vas dvoje dogovorite, bar nešto da se dogovorite. Okrenut ćeš drugu stranu, piše mišljenje i to ćeš pročitati naglas. Malo trema. Polako, samo nigde ne žurimo. Na osnovu dobijenih rezultata iz dostojanstvenih dostavljenih uzoraka zaključuje se da osoba čije je uzorak obeležen sa Darkom Pomorišac jeste biološki otac osobe čije je uzorak obeležen sa... Šta kažeš na to? Jesi mu otac ili nisi? Jesam. Ja, na primjer, u ovoj situaciji bi skočila ovako na mog muža i izljubila bih da nešto bi se desilo. Tako ta strast kad je već ima. Ja ovdje kao neko ono pozorište senki, pa kao ide polako, ne znam šta, kako vi to, vi smo mi pričali o velikoj ljubavi i strasti. Ništa. Ne pročitao, meni treba da izljubi. Ovdje je jedan krug ljubavi, to mogu da primetim, i ja ću sad iz tog kruga da se izvučem. Idem kod Darkove majke. Jel mogu da ponesem ženite rezultate pa će vratiti? Ali ja da odnesem, ali... A da li da krene ona sad s nama? I da kaže, izvinite, volim vas. Moraš tako da kaže, ne možeš kazati ja vas poštujem. Mislim, to kao direktor osnovne škole, kao poštujem vas, pa ustanem kad uđe profesorka, jer je poštujem. Pa i volim je i nju i njegovu majku. Polazi onda odmah da ih kažeš da ih voliš i sve to, a ne ovako, i ti polazi, svi polazimo, idemo, vodim vas na izjavljivanje ljubavi. Dobar dan. Dobar dan, gospođa Nataša. Što niste bili na televiziji? Sinoć? Da. Pa jeste videli, preskočili nas. Pa jasno. Da, dobar dan. Ko smeta ako bi bilo? Pa znate šta, sad da... Nataša, drago mi je. Da vam kažem, nije ta farma, to je interesantno. Ne, mi to... Jeste interesantno, i ovo je interesantno, sve je interesantno. I ovo treba i voći, što da priskoči. Hoćete da mi kažete da sam ja zanimljivija od Kristijana, balerine? Jeste. Zato što ima iziđe to Jeste. Joj, da vas izljubim. Kad bi to sad tako svi misli... Znate, i vi isto, Bog da vam da zdravlje, da vam kažem nešto. Nemojte ništa se sekirati, to će biti. Jer oni će tu još malo da vidimo tu da li će oni da se smuvaju, da li on stvarno s tom balerinom ili nije i šta će da kaže Tamara, znate nju, i to šta će da bude Maja Nikolić. I onda kad oni se malo smire, mi ćemo da idemo, nemojte ništa se sekirati. A šta vam se sviđa kod nas u emisiji našoj? Sve je lepo. Stvarno? Jes. Sad mi bili tu kod vaših komšija. Znam, to je nama prijatelji. Pa kakvi su oni? Eto. Pa dobri su ljudi, šta ćeš? A ta Snajka? Pa Snajka je dobra, šta će? Dobra. Pa šta će? Mislite da je tako zadesilo? Ona kaže da ga voli baš puno. Pa neka živi s njima kad ga voli. Pa čekaj, imala je ona još jednog. Kog? Nemojte, pustite ga neka. Ne, to da ide na televiziju. Pa dobro, znate, badi. Dobro, aj ne morate. Imala muža i dvoje djeca i ostalo. Pa rekli nam to i pričala ja i s mužem telefonom. I kaže njena Nije to svekra. trebala da rodi. Darkova mama kaže dobar taj čovek iz dobre kuće i sve. Dobar je. To nije trebalo da rodi, ja to sad i urodila, pogrešno urodila. Pa da. Pa vi slušate ženu kada se ovako šutkuje? Pa šta da sad rodi? Ništa, čekajte, vidite da li smo mi dalje farma, šta će, to je borba. Nećemo farba, nas ne interesuje. Ne, pa dobro. Dobro. Ja sam preprošli četvrtak do 12:10, a piše DNK. Da. U četvrtak. Da.
U 21, pa nema. Sad će da bude sredom u 11 uveče i Pa i to je bilo to. je sredom. I bilo je utorkom. utorkom. To se ne zna kad je bilo, koji je termin. Sad je sreda 11. Pa tako bi trebalo. E, Pa tako tako bi da se trebalo. zna. Tako To bi nam je I to, najvažnije. ko ne legne rano, taj će da Mi gleda. ne legnemo do Pa. pola jedan. To je naš. Da. Pa dobro. Onda ležemo. Mi, ali sad drugi ima koji ranije legne. Pa oni ne gledaju reprizu, šta ću im ja. Reprizu. Pa da. Budi repriza. Ajde, uživajte, idem tamo da javim Ajde, sve. vi. Pa idite onda. Baš. Odnesete tamo i... Neko sreća prati. Hvala i vama sve najbolje, da Pa budete i zdravi. treba ona da se pomiri sa Snojkom. I sad ja vodim Snajku da se pomirim, ništa se ne treba da sekirajte. se pomiru. Neće. Tamo, hoće. Primit će, ja ću da zamolim. Pa tu smo mi da pomognemo da sve bude dobro, Treba. a ne da budu problemi. Stvarno. Pa da, pa da. Ajde u zdravlje. Aj, znači, Ajde, vođiš doviđenja. Snajku tamo. A treba i ti da se malo vidiš tamo. Nataša je ohrabrila Darka i Anitu i bila je skoro sigurna da sa ovakvim rezultatima mogu samo da poprave situaciju i smekšaju srce Darkove majke. Ajde, hoćete vi prvi. Da ne ispadne ja, važno je sad ovo da vi uđete, a ne ja. Jel ima treme? Normalno. Dobar dan. Ne mogu da zagrlim. Ja za malo da se rasplačem sad. Kako ste? Mislim da njih dvoje imaju nešto važnije da vam kažu od ovoga zbog čega sam ja ovdje, pa ću ja onda to na kraju. Da pustim njih. Ja sam da kažem da nam veruješ da se mi volimo. Sve to što se čuva da to nije istina. Da se mi stvarno volimo. Lepi. Sad vremenom, treba da prođe vreme da bi dokazali to. Želim da vam kažem da je dete stvarno Darko, da je on vaš unuk. Lijepi. O, medeni. Ti baba. Jedi. Jedi, sin. Anita, hoćeš da kažeš još nešto stekar? Pa da vas volim i da vas poštujem kao svoju majku. I da mi oprostite, mislim, nema šta, ali ja vašeg sina zaista volim. Pa vidjet ćemo. Da vam kažem samo da on Povjerenje se meni... steče vremenom, ali ne samo Znam, tek tako. ali da vam kažem samo da on meni nije rastavio brak. Ne bi mogu niko da ja to nisam htjela. Ćemo vidjeti. Kažem da nas prihvatiš i da bude sve po starom. Pokušat ćemo. Pokušat ćemo. Vi sad smo ti donijeli. Ne znam ja ljudi kako se vi uopšte kontrolišete, ja samo što se ne rasplačem. Ovde meni sve od emocija, vi svi čutite. Pevamo. Teško. Ćemo da pevamo, lepi. A? Pa ja mislim da je baš moment da se zapeva. Stvarno jeste. Pa nismo kad se rodio. Sad baka jednu pesmu unuku da čujemo i da idem mirne duše. Ajde, lepi. Ajde, razbole se lisica, suše ko grana, leči li je brižljivo nekoliko dana. Na, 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 na.
Govorio, čuvaj kao brak i da othranim 2 dece što imam s tim bivšim mužem. Sad, ali ja nisam tada slušam. A majka, šta ti kaže majka? Majka ko majka, on će ćuti. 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 A kako to majka ko majka ćuti? Naprimjer, moja majka nikad ne ćuti, uvijek ima nešto da kaže. Pa ćuti. Prvo nije bila za, posle kad tata pristo, kaže šta možemo sad. Ti tražiš sebi sreću, tako će ti biti. A jesu oni uticali na to da se ti udaš za tog prvog muža? Pa nisu bili za to. Nisu bili? Nisu. Zato što je stariji dosta od mene. Pa ti si meni na početku razgovora rekla da nisi ni ti bila za to. Pa nisam bila ni ja za to, ali eto, udala sam se. Šta bi ti želela od života? Šta si zamišljala kao mala, kao tinejdžerka? Kad porastem, ja bih da budem... Pa nisam zamišljala baš ništa naročito, ali sam htjela da završim školu. Međutim, mi moji nisu dali da idem dalje. Pošto nisu mogli da finansiru, ali htjela sam da budem frizerka. To. Pa dobro, možeš sad da završiš neki kurs da budeš frizerka? Pa sad ne mogu. Jel ti ispunjava Darko želje? Da. Šta, koje su tvoji prohtevi i želje? Pa nemam da baš neke prohteve za želje, ali što god mi treba da mi se kupi, to je to. Šminka, što volim i... Šminku voliš? Da. A krpice i to? Garderobu, ovo ono? Da, kupi uvek, kad god mi nešto treba. Baš ću sad da pitam Darka. Darko, možemo isto na ti? Može. Jel kupuješ, kaže kupuješ, ispunjavaš želje, kupuješ stvari, garderobu, šminku? Pa trudim se koliko mogu. Jel, bude su plate mali i onda gledam da se pokripimo, da platimo stan, hrana i to sve. Znam kako je, nemoj ništa mi pričaš. Trudimo da ima sve, da ne fali ništa. Koliko ste se zaljubili? Pa, da se nisam zaljubio, ne bi se želio. A jel ti bio to problem što ona udata ima 2 dece? Znaš kako kažu, ja ova ima decu? Nije mi bio problem, jer se ona meni i ranije sviđala. Kad? Pa, Kad je išla u predškolsku? Prede što si ona udala, ja sam imao neku moju devojku, pa mi se ona sviđala i onda ona imala dečka i tako da nismo nikako stupili. U kontakt? Da. Viš ti kako ta nekomunikacija? Radi papira. Radi papira? Da. Zato što bivši muž neće da potpiše za ovo dete, a vodi se na njega. Zato. Ne mogu da namislim knjižicu. Ne mogu da ga ujavim. A zašto se dete vodi na bivšeg muža? Pa zašto sam ja živjela sa njim. U braku? Da. Koliko dugo? Pa 5 godina. Ne puni. 5 godina. I? Kako se to završilo? Pa rastali smo se, ja sam došla kod Darka zato što sam ostala sa njim trudna. I mi smo bili u vezi 2 godine i tako da smo... Možemo na ti? Da. Ti si se viđala sa Darkom dok si bila u braku sa bivšim mužem. Da li to bivši muž znao ili nije? Pa pretpostavlja je, ali je trpeo sve zato što sam stariji dosta od mene bio. Koliko je stariji? 17 godina. I onda ćuto, sve je trpeo i... Jesi se ti bila zaljubila u njega tako starijeg i to na početku? Ne. Nego? Pa tako, ne znam ja. Udala sam se. Pa što si se udala? To ni sama ne znam. Pa dobro, nije baš to mala stvar. Dobro, nije da ga nisam voljela, ali nije bilo to. Kad sam poslije shvatila da on stariji dosta od mene i onda sam upoznala Darka i... Znači, on je od tvog ljubavnika sad postao tvoj muž? Da. A bivši muž neće da šta uradi? Neće da niti da razvod, niti da potpiše za dete. Zbog čega? Jer te voli još uvijek? Pa prvo naravno da me voli. Zato što on isto sumnja da mali nije Darkov.
Nego čiji? I on je traži da se radi DNK. On misli da je to njegovo dete. Ne, misli da je ne znam nija čije kao. On kao hoće da spase čoveka kao od Darka. Zato što on sumnja, kaže da to nije ni njegov sin. Pa šta kaže, čiji je? Pa ne kaže ništa. Ne kaže ništa. Ništa. Pa kad ga ti pitaš, ajde mi da se razvedemo, šta on kaže? Neće, kaže, prvo radite DNK, da on vidi čije i šta je, kaže, onda će potpisati za sve. I za razvod i za dete, kao. Pa jel misliš da će to tako biti kako on kaže? Ne znam, zato smo mi htjeli ovako da uradimo DNK. A misliš da nema Darko nikakve sumnje u tebe, obzirom da kažem tako da ti on bio ljubavnik? Mislim da nema. On je tu 100% siguran da je zašto sam ja bila dete. Možda napravi problem. I onda s nekog vremena ja sam bio i u Beograd radio i u Indiji i u Mađarskoj. Se vratio tu. Šta si radio u Mađarskoj? Pa bavim se pekarstvom. A, ti si pekar? Da. Stvarno? Ja, znaš ti možda za one male pekarice instant za kući? Da. Jel u tim malim pekaricama mogu da se peku razni hlebovi ili to dobro da se kupi ili nije dobro? Pa nije loš to i za hleb, za peci, može sve. Misliš da znači nije loše, ti to preporučuješ? Nije loše. Da. A čekaj, jel ti znaš njenog bivšeg muža? Da. I? Kakav je to čovjek? Pa šta, nismo nikad se družili, znamo se iz viđenja. Dobar dan, dobar dan. Da. Ti njemu vi govoriš. Pošto ja čujem da je on stariji. Pa nismo nikad rekao vi uvijek. No ti on zdravo i... Da. Kakav je? Pa šta, nije loš čovjek koliko ga ovako ja znam. Sad ne mogu da kažem kad ga ne poznajem tako. Ja dosta... Dobro, uzaš si mu ženu, možeš ovako i nešto i da kažeš o njemu. Pa šta da, nije loš čovjek. Tako ima svoje. A što vam onda ne da taj razvod i to? Pa to ne znam, to niko ne može da ga razume. Znači, on ima svoj zamisao, a što sad? Ali ti misliš da je to ovo 100% tvoje dete? Pa nadam se. A šta kažu tvoji roditelji na to što si oženio ženu s decom? Jel oni nešto sumnjaju? Pa oni, znaš kako, oni nisu nešto bili oduševljeni. Ja opet, ko ona je u braku, ja sam ko on je rastavio, ono. A ja sam bio u Indiji, ona je bila ovde. Kad ona ostala trudna, on se hvali da je to njegovo i sad, to je selo, priča se svašta. Sad on tu malo i sumnjaju i... On je pričao da je to njegovo dete? Pa da. Znači, u stvari, mi smo u ovom trenutku došli do ključne teme da je on pričao da je to njegovo dete i da je on mislio da je njegovo, hvalio se, čekam treće dete. Je li tako bilo? Da, ali je on radio privatno DNK i vidio da nije njegov dete. On je uradio DNK? Da. Pa znači on je bio ubeđen da je dete njegovo? Bio je ubeđen. I video je da nije? Da nije. Ja sam njemu rekla u oči celu istinu da dete nije tvoje. I on je verovao. I onda je uradio DNK. I što kad je video, što sad ne da razvodi to? Neće. Zato što čeka da uradi on DNK. On je čovjek rekao, ako nije njegovo dete, možda nije ni Darko. Da. Ko znači je? Da. I hoće kao da ga spase jednog čovjeka, tako je rekao. Pošto kao sa njim u Indiji. Tamo sam ja navodno otišla da radim, da bi bila sa njim. I onda sam... Ti si mužu rekla da ideš da radiš? Da. Kao? Zbog samo da bi bila sa njim. I on te pustio? Pustio. Već 2-3 puta sam ja tako odlazila, pa se vratila. Pa ti si se baš u stvari u njega zaljubila? Pa jedno drugo smo se zaljubili, i on mene i on njega. I sad vam je lepo? Super. Za bivšeg muža baš te briga? Ma. Baš me briga. I eto imam 2 ćerkice sa njim. Sa bivšim mužem? Da. Ti tako mlada imaš već 3 dece? Pa mlada. Da. 25 godina sad ću. Da, pa baš si mlada. A gdje su ti te 2 ćerkice? Pa malo prije su otišle kod njega.
Tada su da ostanu, hoće da se snimaju, a on neće da kao. I onda su otišle kod njega. A inače žive sa tobom? Pa i kod mene su nedelju dana kod mene, nedelju dana kod njega. Je li to tako nešto sudski ili ste se to Nije, to razdvojili? smo se mi dogovorili dok ne bude suda odluči šta i kako. A kakav je on prema deci? Pa mislim da je dobar. A kakav je Darko prema deci? Isto dobar. Svi su dobri? Da. Znači, mi smo u stvari ovde došli da vama pomognemo da vi dete, da tako kažem, upišete na Darkovo prezime. Da. A niko nema nikakve tu sumnje ili neko ipak sumnja u tvoju vernost? Pa ne znam sad, ja to ne mogu da kažem da ili neko sumnja ili ne. Sad, ako bude da idete kod Darkove keve, majke, čućemo šta ona kaže. A gdje je Darkova majka? Pa ovdje u ovoj ulici. Kakva je ona? U kakvim ste vi odnosima? Pa ja njih poštujem i kao svoje roditelje što i poštovala sam što oni još uvek kao nisu nešto sa mnom u dobrim odnosima zbog zašto sam još u braku. Nisam se još razvela i sad. A misliš da ćete prihvatiti kad se razvedete? Hoće, to je i Darko rekao da će prihvatiti. Ja mislim da će. Da. Meni je sasvim u redu da se neko zaljubi i da ode za tom ljubavlju, bez obzira koliko dugo je u braku i ako tu više nema ljubavi, šta ćeš u tom braku. Ali mi smo ipak takva sredina gde ljudi to osuđuju, a ti tako lagano mi pričaš kao eto ja sam bila u braku, onda sam našla ljubavnika i ja pobegla, otišla tamo, ulažem da idem da radim, u stvari idem da budem s njim. Jel su te ljudi osuđivali? Kako su se postavili prema svemu tome? Pa nisu, moji nisu. Prvo, moj otac mi je govorio. Zbog ljubavi su se vodili razni ratovi. Zbog ove ljubavi propao je jedan brak. A čije je dete, to ćemo da vidimo. Anita Prekajski, 24 godine, udata za čoveka sa kojim ima 2 dece, ali i 3. dete koje je rodila nije njegovo, kako kaže. Pa ja sam bila udata, ja sam našla drugog momka i pa sam bila sa njim i ostala sam trudna. Nisam se još razvela od prvog muža. Anita se zaljubila u drugog čoveka toliko da je napustila prvog muža i 2 dece. Mnogi je nisu razumeli, a neki je nisu ni prihvatili. Otac i majka od čoveka za kojeg je otišla stide se svega što se desilo. Meni je mnogo krivo i teško i što nisu sa mnom tako u dobrim odnosima i... Darkova majka ne može da prihvati Snaju zbog velike sramote u selu. Pa kad se desilo sve to, to je bio težak udar za nas. Teško smo i podneli i muž i ja. Moj muž kad je saznao, on se šlogirao, razboleo se. Bio je u bolnicu, lečio se i sada još uvijek sve to teško podnosi. Plašim se za Darka da ne prođe isto kao i Radovan. Ali mislim da kad on toliko nju voli, da je i njena ljubav prema njemu iskrena i da će vremenom sve to pokazati. Volela bi da zaboravim, zapravo da se ovo ništa nije ni desilo. Da je to bio samo sad. DNK. Dobar dan. Što je zahladnilo. Ja sam Nataša. Darko. Drago mi je Darko, da uđemo odmah, ko Boga vas molim. Imate i motorno i bezmotorno vozilo. Da. Lepo. Dobar dan, dobar dan. Pre nego što vas bilo šta pitam, ja ću da uzmem njemu bris, jer je on mali pa da nam tu dođe. Zini, malkice. Ćao. Pusti. Tako.
Darko, hoćete da ga odvedete tamo pa ću posle s vama da pričam. Sad vas da pitam, što ste vi nas zvali? Pa prvo